25. maja je bio poslednji radni dan za učenike gimnazija, a pre par dana, odnosno 1. juna, je bio poslednji radni dan, odnosno nastavni dan za učenike srednjih stručnih škola. Nakon toga smo imali sednice odeljenskih veća, na kojima su verifikovane zaključne ocene učenika završnog razreda, i to smo mi imali konkretno naš školarno utorak, pa smo bilo uče. Juče, sreda, je bio dan predviđen za upis, odnosno prijav učenika za polaganje maturskih ispita. U drugim školama je možda danas prijava ispita, znači svaka škola individualno pravi svoj kalendar rada za mesec jun. Dakle, mi smo imali juče prijavu i već danas su učenici naše škole, naši maturanti, imali izradu pismenog rada na maturskom ispitu iz srpskog jezika i književnosti. Nakon toga, kažem, po tom nekom našem kalendaru, naredne nedelje imamo najprije u ponedeljak praktični rad za komercijaliste, pa nakon toga teorijski test, pa za kuvari i tako dalje. Znači imamo taj neki kalendar koji smo usvojili na sednici nastavnog veća i po kome ćemo da radimo. Maturski ispit se sastoji iz tri dela, i u srednjim stručnim školama i u gimnazijama, s tim da ima razlike naravno. U srednjim stručnim školama to je obavezno srpski jezik i književnost, kao i u gimnazijama. Drugi deo je praktični rad, ako su kuvari to rade, ako su saobraćajni tehničari nešto svoje rade i tako dalje. I treći deo je izborni predmet, oni biraju neki od pojedinih predmeta i to polažu. Tako da ta tri dela, te tri ocene se sakupljuju, vadi se prosek i učenik dobija završnu ocenu za to maturskom ispitu.